Dobar dan. Vi ste na kanalu Daca 60+, dobrodošli. Ja želim da pozdravim sve moje pratioce, što u Srbiji, što u Hrvatskoj, što u Bosni i Hercegovini. I samo moram jednom da kažem da sam ja inače rođena Sarajka. Da sam rođena u Sarajevu, ali nažalost tamo sam živjela samo mjesec dana, odnosno kad sam imala mjesec dana, mama i tata su me vratili za Beograd, ali oni su bili na službenom putu u Sarajevu nekih dve godine, imali su tamo posla. I eto, ja sam rođena Sarajka, tako da, kako da vam kažem, meni je to jako drago. Pošto je Sarajevo za mene jedan prelep grad, jer naknadno, naravno, posle u životu sam imala prilike i da budem u Sarajevu i da ga posećujem i tako dalje. Ali, to nije stvar ove i nije tema ovog mog videa. Teme su, naravno, ulja koja ja koristim, za koja sam sigurna, znači sigurna da 90% ljudi zna. To su ulja koja ja koristim uglavnom za masažu ili za mazanje tela kompletnog, ruku, nogu, lice, zavisi. Kako kad. Tako da, ja ću vam sad reći o nečemu o čemu vi verovatno znate, ali možda, možda ne koristite u te svrhe. I ja evo sad moram prvo da krenem od jedne najobičnije stvari, a to je vazelin. Znači, ljudi, to je vazelin koji, pretpostavljam, da 90% kuća u svom kupatilu ima vazelin, koji možda ne koristi ili ponekad koristi, a pogotovo vi žene, ženice koje morate da shvatite da je vazelin jedan od najboljih, po meni, ne znam, možda po drugima nije, najbolji za kožu. Između ostalih, naravno, posle ću reći još šta, ali vazelin je prva stvar koju ja koristim za svoju kožu. Ja ga ranije, verujte, nisam koristila. Imala sam ga i on je stajao, međutim, ovako što ja pričam to, da znate da mi je to neka alergija koju non stop imam i ne mogu da se oslobodim, ali šta da radimo, šta je tu je. Znači, hoću da vam kažem da je vazelin jedna od fenomenalnih stvari, jedna blagodet za kožu. Koža vam posle nanošenja vazelina, što za masažu, što uopšte, samo da namažete vazelin na lice, dekolte, vrat, ruke, telo, uopšte, vidjet ćete vašu kožu posle toga. Koža postane mekana, svilinkasta, hidrirana. Zbog čega? Zato što je vazelin proizvod koji u sebi ima toliko mineralnih ulja. Vi znate, ja sad neću da ulazim u hemiju, kako se pravi vazelin, od čega i tako dalje, to možete na svakom sajtu o vazelinu da pročitate. Tako da, po meni, vazelin, ili vaselin, kako ko, vi znate da ja, izvinite, moram samo da promenim naočare, pošto vi znate da ja uvek imam nešto napisano, da ne bi se boravila, da sam žena u godinama, pa ćemo sad zameniti samo naočare, evo. Ovako, sad vas bolje vidim. Znači, vazelin je za apsolutno celo telo. Pogotovo dobar je za masaž. Pritom da znate da se vazelin nalazi u mnogim, mnogim kremama. Kao jedan od sastojaka određenih krema, vazelin ili glicerin, sve jedno, mislim, i glicerin i vazelin su možda jedan od glavnih sastojaka većina krema, zato što imaju jednu vrlo, vrlo pozitivnu i pozitivan uticaj na vašu kožu. Ja kažem, ja neću ulaziti u hemiju vazelina, to možete pročitati na svakom, apsolutno na svakom sajtu gde ukucate samo vazelin, pa ćete vidjeti šta on sve ima. Ima ta mineralna ulja, što je jako bitno. I ukoliko
na primjer, je vaša koža sad suvlja nego obično, a znamo da ovih dana i ovih meseci prethodnih dok traje ova odvratna korona, mi peremo ruke po, ne znam, 1000 puta na dan. Mi možemo da uzmemo sapune kakve god hoćete, da li su tečni, da li su čvrsti, da li ovakvi, da li onakvi. Nema veze, to isušuje kožu. Znači, apsolutno svaki sapun, svaki, pa čak verujte, i gelovi za tuširanje u principu neki isušuju kožu. Tako da morate da znate da vazelin možete da koristite apsolutno za celo telo. Ne samo za lice, vrat i dekolte, nego apsolutno za celo telo. Kad radite svoj pedikir, na primjer, ako ga radite sami, ili ako ne radite pedikir, nego su vam noge onako suve, znate da preko leta uglavnom uvijek su nam nekako pete, ovo, ono, stalno moramo da vodimo računa, namožite uveče i obucite neke male čarapice, prespavajte sa tim, vidjet ćete ujutru rezultat. A ako želite, možete da namožete kao što i ja to radim povremeno, ne stalno, ali povremeno, uveče, posle tuširanja, ja namožem apsolutno celo telo vaselinom. Sačekam 15-20 minuta do pola sata da mi se upije koliko može da se upije. Ako postoji višak, sa vlažnim peškirićem, ja samo skinem taj višak i prespavam tako. Koža vam je ujutru mekana, glatka, hidrirana. Tako da, ne mogu da vam opišem blagodeti ovog vazelina koji je jeftin, koji možete da nađete apsolutno u svim. A vi znate da se moj kanal upravo bavi time. Obzirom da sam ranije koristila te sve neke skupe proizvode, misleći da su, da će mi nešto, Bog zna šta uraditi, moj kanal se bavi time da isprobam nešto što je jeftino, ili bar za naše uslove dostupno. Ovo možete da nađete u svakoj prodavnici, u svakoj apoteci, gde god. Ima ih razno raznih. Pogledajte, kupite manje, veće, nije bitno. Oni mogu da traju koliko god hoćete. I prema tome, vazelin je za mene prva stvar. Za masažu, posebno. Znači, posebno za masažu. On nije rastvorljiv u vodi, to da znate. Međutim, možete da probate da na vlažnu kožu, ne skro, ne mokru, nego na vlažnu kožu, zato što se ulja i ovakvi tipovi proizvoda mnogo bolje upijaju kad vam je koža malo, malo vlažna. Tako da, što se tiče usana, ne postoji bolji balsam. Ne postoji bolji balsam za usne nego što je vazelin. Uveče, kad operete svoje zube, četkicom malo istružite svoje usne, da vam se skine onaj malo površinski sloj, a onda nanesite malo vaselina i vidjet ćete, ne postoji bolje stvar od toga. Idemo dalje, da ne bi dužili. Drugo, za koje svi znate, to je kokosovo ulje. Evo, kokosovo ulje koje je trenutno meni, zato što je temperatura visoka, ono se potpuno otopilo i sad je tečno. Znate da čim je hladnije, ono se stvrdne i očvrsne, tako da izgleda kao bilo koja druga krema. Kokosovo ulje koristim već godinama. Stvarno godinama. Što za masažu, što za kompletno isto telo, lice, vrat, dekolte, jer je, evo sad ću vam reći, ja mislim da ni ne treba puno da vam pričam o kokosovom ulju, jer svi znate šta je kokosovo ulje, da se koristi i u ishrani, a naročito za lepotu. Ja ga ne koristim u ishrani, to moram da priznam, koristim ga uglavnom za kožu, kosu, lice, masaže i tako dalje. Takođe, je jako pristupačna stvar.
I verujem da 90% ljudi je nekad u životu probalo kokosovo ulje i da to kokosovo ulje vam je jednostavno vrlo, vrlo prijalo koži, takođe hidrira, ima vitamine u sebi, ima, pogotovo je bitno što ima ne samo vitamine koji je jako bitan za kožu i uopšte za organizam, za, da ne kažem samo za kožu, naravno, on ima tu, zove se laurična kiselina. Da ne bi ulazili sad u dalje hemiju ili hemijski sastav i da kažemo šta je sad laurična kiselina, ja ću vam samo reći da ta laurična kiselina je to čak 49-50% kokosovog ulja sadrži te laurične kiseline. Ta laurična kiselina otklanja bakterije, gljivice, sve ono što nam nije potrebno. Znači sve ono što nam nije potrebno, ni u organizmu, ni van toga. Prema tome, kokosovo ulje je jedno od meni fantastičnih ulja za neku. Pretpostavljam da svi znate da se koristi u kuhinji, da ga mnogi koriste u kuhinji, ja ga ne koristim, stvarno ne mogu to da kažem. Postoji još jedna stvar koju sam takođe videla i čula, da uzmete jednu kašičicu ulja, stavite usta i mućkate jedno 10-15 minuta po ustima. Sve iz usne duplje što imate, gljivice, ne znam, bakterije određene i tako dalje, izvlači iz vas posle jedno 10-15 minuta tog mućkanja, ispljunete i ja nisam to probala, priznajem. Probaću i moram da probam, da vidim i da se uverim u to. Koristim ga uglavnom. Znači, evo, za lice, za telo, za masaže, za masažu svog vrata, koji je kao kornjačin vrat, ali sam uspela da ga dovedem u red. Ko je gledao neke moje prethodne videe, zna da se ja apsolutno nisam bavila kožom do svoje 50. godine, sem svojih ožiljaka. Time sam se bavila, ali apsolutno drugo ništa. Kupovala sam neke skupe proizvode, kreme, serume, koji mi ništa nešto nisu posebno pomogli. Tako da, toliko o kokosovom ulju i mislim da svi znate šta to znači. Imate da ga kupite apsolutno svuda, naročito po ovim zdravim prodavnicama ili prodavnicama zdrave hrane. Ja sam, evo, samo što sam ga kupila, jer sam prethodni potrošila, bilo je veće pakovanje, ovo sad nisu imali, pa sam kupila ovo manje, ali i to manje je dobro. I treće ulje, naravno, koje ću vam pomenuti, o njemu sam već pričala, to je Evelyn. Znači, to je Evelyn dry oil, koje je luxury dry oil, koji je u stvari serum. Ovo ulje, ja vam neću puno pričati ponovo, zato što sam u nekim prethodnim videima već objašnjavala o ovom ulju koliko je dobro, koliko je za kožu, obzirom da je serum i da u sebi se drži 11 ulja, tako je nekako sastavljeno, a ja u Evelyn, znate da imam, pošto koristim i njihove kreme, pored ordinarija i tako dalje. Ja ću vam nabrojati samo neke. Znači, sadrži marulu, argan, kokos, avokado, makadamiju, grejp, ulje suncokreta i tako dalje, da vam ne nabrojam sada. To su 11 ulja. To je suvo, inače, ulje, zato se i zove Luxury Dry Oil. Vrlo brzo se upijam, znači vrlo brzo se upijam i na njemu ovako piše. Učvršćuje i izglađuje kožu. I verujte da je to tačno. Verujte da je to tačno. Ja sam ga potrošila do pola, a kupila sam ga pre par meseci, verujte.
Znači, uz ova dva ulja, naravno, koristim ga i za masažu i za, pogotovo uveče, kada uradim neki peeling, kada stavim neki serum i tako dalje, stavljam ovo. Obzirom da učvršćuje i da izglađuje kožu, verujte da je to potpuno tačno. On košta negde oko 500 i nešto dinara. Znači, svi ovi proizvodi, kokosovo ulje, vazelin, to znate da, da više nije od 500 dinara, ovo je isto 500 dinara. Mislim da možemo da priuštimo sebi toliko da jednostavno, ja sam i onda pokazala, naprskati ovoliko i to je sasvim dovoljno. Znači, sasvim dovoljno za jednu dobru masažu vrata, lica, ruku, pogotovo, da vam kažem, poslednje vreme počela sam, naravno, pošto znate da, da u našim godinama, ovim, ovde, uglavnom, gde nam je najtanja koža, već to počinje da pada, da se smežurava, onako i tako dalje, krenula sam da koristim i tu, vidjet ćemo, pored Evelyn kreme druge koja je za, za tezanje kože, krenula sam da koristim i pošto sam uglavnom koristila za lice, vrat i dekolte, mada je on za celo telo i čak i za kosu. To su tri ulja i mi ulja u suštini trebalo bi da koristimo u svakom slučaju, ako ne preko dana, ako ne volite da budete malo masni i tako dalje, koristite ga uveče. I ja ga uglavnom koristim uveče. I šta je još bitno da vam kažem? Ukoliko je koža vlažnija, znači umijete se, na primjer, nemojte skroz isušivati lice peškirom. Ostavite da vam bude dovoljno vlažno, da kad nanesete ovakvu